Imamo redovne sastanke s izvođačem radova, s nadzorom kad je u pitanju monitoring, odnosno skada, i taj posao je pri kraju, negde do 10. jula će biti sav posao završen. Znači, više puta smo govorili, taj monitoring sistem će nam omogućiti da pored grada svih 18 sela budu u tom sistemu, da možemo daljinski da pratimo protok, pritisak, rad pumpi, hlorisanje, mutnoću, znači mnoge parametre koji su i tekako bitni za kvalitet vode. Ono što je veoma bitno, moći ćemo daljinski da upravljamo sistemom, i to je jedan viši, kažem, vid organizacije i jedan napredak tehnike kada je u pitanju javno preduzeće vodovod, ali ne samo vodovod, jer mali broj javnih preduzeća ima jedan takav sistem. Znači, tu smo pri kraju što se tiče tog posla. Ono što sledi već od ponedeljka, 4. 5. jul, biće obuka zaposlenih u vodovodu da mogu da rukuju ovim sistemom, biće testiranje. Oni koji prođu test radit će na održavanju ovog sistema. I to je nešto što sledi narednih dana, znači eto, i to je deo onoga što je iz programa KFE-a, znači monitoring sistema, biće završeno onako kako je bilo i planirano.